I pozdrav svima ljudima, ovo je Dane. I ono sam tipu kao što ste danas. Danas igramo jednu novu parkour mapu. Ako ovaj video pređe 5000 lajkova, snimat ću još jednu parkour mapu. Također mi preporučite neke parkour mape dole u opisu, tačnije dole u komentarima. Tako da, kao što znate, posljednju parkour mapu koju sam počeo je bila sa Ducky MC-em i to smo streamovali i još uvek nismo završili tu mapu, ali pre nego što tu mapu završimo ja sam odlučio da počnemo novu. Tako da, imat ćete link od ove mape dole u deskripciji, a mi sada možemo da počnemo. Čuo sam da je ovo jedna od težih parkour mapa, a sad ćemo baš da vidimo da li je to istina. Pogledat ćemo rules, za svaki slučaj da ne bude da varamo, znači neće biti game mode 2, ne sme ni jedna druga verzija osim 1.11 i ne samo da skipujemo levele. Sve smo to uradili tako da možemo da kliknemo play. Ok, good luck. Ne znam tačno kako se zove kreator mape, ali sve ćete imati dole u deskripciji. Da mi ne bi dužili klip, možemo da počnemo. Ok, ovdje imamo jako dobar dizajn mape, znači kao što vidite sve je tako, ne znam, jednostavno mi se jako sviđa kako je ova mapa uređena, tako da svaka čast kreatoru. Znači ovdje vjerovatno ovaj prvi level je 100% lak, znači samo treba da skačete ovdje. Ups, čini mi se da mi je uključen auto jump, a to ne volim, tako da ok. Sad kako ćemo da uspijemo ovaj jump? Oh fuck, znao sam da će failovati na tom jumpu. Oh my god, ljudi. Ok, idemo polako ovdje, ovdje ovako. A šta radi ovo tu? Pa možda bi mogli na to da skočimo. Ok, uspio sam, nice, znači samo sam trebao da pogledam ka gore i uspjeli bismo. E sada, aha, znači posljednji jump je na ovoj ovdje platformi i tu je kraj našeg prvog levela. Ok, note, mirror par, omg, jel moguće, znači ovdje bukvalno imamo nevidljive blokove, na ovoj strani imamo nevidljive blokove, a na suprotnoj strani imamo blokove koji su tu, ali su vidljivi, znači moramo da pazimo kako ide ovdje i tako da prelazimo ovaj ovdje nevidljivi deo. Ljudi, mislim da će ovo da bude previše teško. Sljedeći blok, koliko je to? Jel to dva bloka čini mi se odavde, znači mislim da ovo dovoljno skok. What? Ok, nismo uspjeli ovaj deo. A, ovo će biti vjerovatno mnogo teško, ljudi. Fuck, nevidljivi blokovi. Ovo još uvijek nisam vidio da je toliko često. Onako, ovo je jedini parkour koji ima ovaj mirror kao. Jesam uspio? Ne, moram prvo da skontam gde se nalazi taj. Jel ovdje negde? Čekaj. Znači, kad bi skočio tu, znači, to je prvi jump, drugi jump je tamo. Znači, idemo ovako i onda ovako. What? Kako nije tu? Jel moguće? Ali čekajte, ako je ovo mirror parkour, znači ne bismo trebali da skočimo na ovaj ovdje blok, zašto tu nema blokova, nego je ovdje neki blok, kada stavimo ovako krošer, tu vidim neki blok, tako da idemo tu, odlično, gde je sljedeći, valjda ovo dozvoljeno, 100% jeste. Zato što kao što vidite, totalno je obrnuto, znači nije kao običan parkour, tako da idemo ovdje, gde je sljedeći, ok, ovdje je sljedeći blok, nice, imamo sreće pa nam se ovako pokaže kao taj hitbox, valjda, i tu smo na kraju drugog levela. Ovo nije bilo toliko teško, samo treba malo da razmislite. Znači, a mi ćemo sada ovo da pređemo, znači nema nikakvih signova, nema nikakvih hintova i mislim da bi ovo bilo vjerovatno lako, tako da idemo polako. Čekaj, ovo je u stvari baš lako, ništa se čak ni ne dešava, samo treba da skačete ovako po vuni i to je to. Inače, ja previše lupam space, ne znam da li ste to primetili, ali kad god igram parkour, baš onako lupim space svom jačinom, tako da, izvinjam se ako vam je to previše glasno, tako da idemo sada ovdje, wow, ok, sad sam skontao zašto je ovaj level treći i zašto je toliko poseban, znači treba nekako da skočite na oni tamo plavi, omg, bili smo jako blizu, ok, hajde daćemo mu još par pokušaja, ako ne uspem onda ću da se ubijem, ostavim, šalim se, ovo je bilo baš blizu, ne znam šta se desilo, ali kao neki bug mali i... Čekaj, 100% sam siguran da sam ja uspio da pređem ovo. Skočio sam na plavi blok, sigurno. Ne znam da li ste primetili, ali ja imam osjećaj kao da sam skočio na blok. Možda i nisam, nemam pojma. Vidjet ćemo kasnije. Zašto sada failujem na ovako lake stvari? Znači, samo treba da skočimo ovdje i... Fuck! Ajmo zalet i skok na plavi, to je to. Sada što treba da uradim? Valjda treba isto tako da skočim na ovaj ljubičasti. Ok, znači odavde i ovde. To je to, uspjeli smo, konačno. I posljednji jump bi trebalo da bude baš easy. Fuck, na ovom levelu sam se baš pomočio. Znači level 3 je bio mnogo težak. Ok, sada level 4. O ne, ponovo nevidljivi blokovi. Ok, znači idemo polako ka nevidljivi... Oh my god, failovao sam prvi jump, nice. To je bilo baš odlično, Dex. Ali ovdje sam uspeo konačno i sada treba da dođemo do ovog bloka. Sad ne znam koja je visina blokova, to je problem. I onda možete baš da failujete, kao što vidite, ja svaki put failujem. Svaki put, ok, uspjeli smo. Hajde sada da odemo na ovaj blok, to je to. Ovo je baš bio blizu i ovo je isto... Ne!
Znači, napravili su onako stack blokova ka gore da ne biste mogli da pogledate na kojoj je visini. Tako da ovdje je tu i onda drugi je tu. Znači, moramo da budemo baš oprezni na ovom jumpu. Ok, mislim da će ovo lako da pređem. Samo mi treba par pokušaja. Znači, dajte mi još par pokušaja. Moramo ovako do ove ivice i... nisam uspeo. Oh my god. Samo treba da skočim tu i onda da se pomerim ka gore i... ne, fuck. Ok, znači idemo polako. Šta me ubilo? Nemam pojma šta me ubilo sad. Ali siguran sam da to nije bilo legit. What? Šta me ubije? Uopšte ne padnem ka dole. Šta se dešava? Skočim na blok i ono me ubije. Evo, sada nije. Ok. I ja mislim da treba u letu da uradim ovo. Aha, sad ćemo to da testiramo. Da vidimo da li je stvarno to problem. Znači, ako dođete do ivice bloka, ubije vas. Aha, samo na nekim delovima mape. Ok, to je jedan mali bug koji će nam verovatno smetati. Ali nema ništa iznad, tako da ne znam zašto mi je ovoliko... Da, kao što vidite, bukvalno, ako dođete malo ka ivici bloka, uzemam vam život. Mislim da znam što treba da uradite. Mislim da znam što treba. Znači, kada skočite na ovaj blok, brzo... E sad, sa ovog... Ne, failovo sam. Ponovo! Ok, znači, idemo ovde. Omaga, uspio sam! What? Ok, sad samo ne znam da failujem na posljednji jump. Jer ako ovde failujem, ubiću se. Ubiću se, bukvalno ću se ubiti. Ok, znači treba da se pomerim do ivice i jump ovde. Konačno, znači svaki level je sve teži i teži. Konačno smo prešli level 4, sada je vremen za level 5, ljudi. Ne, padajući blokovi, jel moguće? Znači sada ćemo morati da se mučimo sa padajućim blokovima. Ah, for fuck's sake, jel moguće da me sa tim zezaš sad? Dobro, znači idemo ovde. Fuck, on pada jako brzo, znači tu i... shit. Znači moram čim skoknem na taj blok da se pomerim sa njega. Znači idemo ovako polako tu, ovde i sad, oh my god. Ok, slabs will kill you. Ovo je zanimljivo. Oh my god, znači slabovi vas ubijaju. Zanimljivo, još zanimljivije. Znači ne smemo čak ni da stanemo na ovo gde je sign, nego moramo da idemo po stepenicama. A mene su i stepenice ubijale jedno vreme, tako da to je mali problem. Znači sad se ne pomeram, bukvalno treba da skočim ovde. Ok, uspio sam, konačno. This is just a fence, not a full block. Znači, ovo izgleda samo fence, sad ćemo vidjeti šta je. Ako budemo skočili ovde, ali to je možda nevidljivi fence, sad ćemo vidjeti. Dobro, sve u redu. Problem je u tome što sam ja zaboravio da cobblestone pada, tako da nemam pojma na koji način bismo mogli da pređemo ovo. Prešao sam! Bukvalno sam prešao i ne znam šta se desilo. Omaga, ljudi, ovo ste vjerovatno svi vidjeli da sam prešao. Znači, 1000% sam siguran da sam uspio da pređem onaj jump. Znači, spustilo me samo dole i ripnuo sam na najgori mogući način. Fuck! Ok, znači idemo ovde i sad. Sad moramo da budemo jako brzi ili ipak ne, zato što ono, bukvalno ću da uninstaliram MC i ne znam ni ja šta više. Ok, znači idemo odavde polako. Znači idemo ovde, ok, polako tu, e sad, možemo da uradimo ovaj jump ili jednostavno ne. Dobro, znači ovde, dobro, ovo ne bi trebalo biti problem, ili bi, možda, nemam pojma, ne znam, stvarno. Hajmo nazad, hajmo polako nazad. Hoće znači šta će se desiti ako umrem, znači bukvalno mogu da umrem ovako. Umrao sam, nice. Sad lado ne mogu da pređem ni ovaj početni deo, a kamo li ono na kraju, tako da moramo da smislimo neki bolji način za prelaženje ovog, ili samo da bude malo više koncentrisan, jer mogu da ripnem ponovo. Fuck, samo ne smem da umrem, ako izgubim sve živote ponovo će me sponovati negdje ispod mape. Oh god, oh god. Mislim da je vreme, znači idemo ovde, uspio sam konačno i yes! Yes, hvala Bože, znači uspeli smo konačno da pređemo level 5, ljudi, ovo je bilo najteže mučenje bukvalno u mom životu, šalim se. Znači, samo ćemo da pređemo ovaj glas. Moguće da sam pao na najlakši mogući parkour. Ovde nemate ništa da radite, znači ovo je samo kao za kraj, verovatno. Čini mi se da tamo više nema levela, tako da ovo je onako za kraj easy parkour, jer ono, što da ne.
I evo ga, završili smo. Yes, konačno, znači konačno smo završili ovu parkour mapu. Thanks for playing, hvala tebi što si napravio ovu nevjerovatnu mapu, mnogo mi se sviđa. Postavite link mape dole u opisu i to je to ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala vam što ste ostali do kraja klipa, što ste se mučili zajedno samo da pređemo ovaj nivo. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi, ostavite like ako želite još klipova parkour mapa.